dodala jedan podatak o sebi. Ja imam 64 godine, što je važno za temu o kojoj ću sad govoriti, a to je aktivni život i učenje i u 60. godina. Prvu polovinu svoje karijere ja sam provela na univerzitetu gde sam se bavila naučnim radom u oblasti hemije. Iako sam volela rad sa studentima, shvatila sam u toku izrade doktorata da hemija nije ono čime bi ja htela da se bavim do kraja života. Tako sam u 5. deceniji prvi put bila spremna na veliku promenu. Početak raspada Jugoslavije u to vreme je uticao da promenim ne samo profesiju, nego i zemlju u kojoj ću provesti sledeće 2 decenije. U Moskvi sam sebe pronašla u sasvim drugčijem poslu, to je upravljanje ljudskim resursima, za koji nisam imala nikakvo odgovarajuće obrazovanje, ali sam to nadoknadila veoma napornim radom, stalnim učenjem i pre svega velikom ljubavlju prema mom novom poslu. Pre 2 godine vratila sam se u Novi Sad, konačno, i otišla u penziju. Ja ne spadam na one ljude koji su jedva čekali da se penzionišu i da ništa ne rade, jer je za mene rad oduvek predstavljao jedan važan, prosto neophodan deo života. Naravno, ja nisam imala nikakve iluzije o tome da ću lako naći neki posao u mojim godinama, pa sam rešila da se uključim kao volonter u neki projekat. Pogotovo što sam prethodno u Moskvi imala jedno vrlo lepo, dugogodišnje volontersko iskustvo, koje mi je pomoglo da sretnem neke divne ljude, da puno toga naučim i da upoznam jednu sasvim drugačiju Rusiju koju nisam videla na svom svakodnevnom poslu. U to vreme, u vreme moga povratka, u Novom Sadu je osnovana organizacija Novosadski Griteri, koja je okupila zaljubljenike u naš grad spremne da deo svoga slobodnog vremena posvete druženju sa našim posetiocima iz drugih zemalja. Ja sam u toku 2 godine volontiranja u Gritersima imala prilike da se družim sa ljudima iz Kanade, iz Sjedinjenih Država, Tajlanda, Turske, mnogih evropskih zemalja, i to mi je zaista mnogo značilo, a njihove pohvale su me ohrabrile da razmislim o tome da možda osvojim neku novu profesiju, 3. u mom životu, profesiju turističkog vodiča. Prijavila sam se na konkurs, spremila i uspešno položila 7 teoretskih ispita. To je bio jedan divan osjećaj u mojim godinama ponovo preživljavati onu predispitnu groznicu i zadovoljstvo posle svakog položenog ispita. Poslednji deo ispita, praktični deo, to je bila dvodnevna tura po manastirima Srbije, posle koga sam počela da radim. Od tada sam imala nekoliko grupa turista iz Rusije koje sam vodila uglavnom po Novom Sadu i okolini, a takođe po Beogradu, i svaka ta tura me uveravala da sam napravila dobar izbor i da je to nešto što čini mi se mogu dobro da rade. Mada mnogi sumnjaju u to da stariji ljudi mogu dobro da rade, jer nam zameraju da smo konzervativni, da ne poznajemo dovoljno savremene tehnologije, da nismo izdržljivi, da skoro reagujemo, ali mi ne samo da zaboravimo da stariji imaju i neke jako važne prednosti. Pre svega, to je ogromno znanje i jedno dragoceno životno iskustvo. Osim toga, oni su obično odgovorni, disciplinovani, najčešće su emocionalno stabilni. U životu su se imali prilike da kontaktiraju vrlo različite ljude koji su naučili kako da rešavaju neke složene i konfliktne situacije. Zato ja mislim da, i nadam se u stvari, da će sve više mojih vršnjaka biti svesno ovih svojih prednosti, da će verovati u sebe, da se neće bojati novog početka i promena, i pre svega da neće nikad prestajati da uče i da se usavršavaju. Jer današnja savremena tehnologija nam praktično pruža neograničene mogućnosti za samoobrazovanje. Ono što nam je potrebno je jedan polovan kompjuter, a tu su naša deca i unuci da nam pomognu, pošto smo i mi njima ranije pomagali u učenju. Internet i društvene veze su nas povezale sa celim svetom i pomogle da ne samo pronađemo naše drugove iz školskih dana, nego da steknemo nove, da razmenjujemo informacije, ideje. Danas smo mi svi svesni da čovečanstvo rapidno stari i to pred nas postavlja mnogo novih pitanja. Za mene nije najvažnije koliko dugo ćemo mi živeti, nego koliko dugo ćemo aktivno i zaista kvalitetno da živimo. Kad sam dobila licencu, jedna moja drugarica je rekla, nadam se da si ti na kraju je završila sa tim tvojim učenjem. Naravno da nisam, toliko toga još ima da se nauči, sve je još
ispred mene, a ko zna za koju godinu možda osvojim još neku novu profesiju. Jer ja stvarno verujem da nikad nije kasno za novi početak. Puno vam hvala.